Sportski pozdrav, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sportsko popodne. Večeras zaista imam veliku čast zato što ću ugostiti nekog ko je kapiten reprezentacije Srbije i to u košarci. Već kada sam ovo rekao, znate ko je u gostima, nije ni Pahuljica, nije ni Pituljica, nego je Raduljica. Dobio i nadimak po stylingu Braduljica, je li tako? Miroslave, dobro mi došao. Bolje te našo. I lepo mi je što si ovde u Obrenovcu, ne znam da li si prvi put, ali u svakom slučaju hvala na tome što si odazvao pozivu. Evo, prvo pitanje za tebe, da počnemo o košarci. FNP je bila prva ekipa, trenutno su Lavovi iz Kine, ali tako da kažemo, da ne nabrajam sad nema vremena i NBA i sve što si prošao, da li možeš u celoj dosadašnjoj karijeri da izdvojiš neki klub gde ti je bila najbolja atmosfera? Pa to je lako pitanje, da. Bilo je mnogo klubova, ali uvek moj omiljeni grad i omiljena ekipa da sam igrao je Panathinaikos i Atina, naravno, oni su iz Atine. Prosto, slušao sam od drugara pre koji su igrali, recimo, Erceg i Teo, koji su pre mene otišli u Atinu, doduše u drugi klub, one crvene boje. Ja to ne gledam tako, mene je, naravno, igrao sam za klub supernički, voleo sam te navijače i to, ali cenili su me i navijači Olimpijakosa. Da se vratim na ovo, oni su pričali o gradu, kao i moj pobratim Marko Kešelj, koji je isto pre mene živeo u Atini. Ja nisam mogao da verujem da oni toliko lepo govore o tom gradu. Ja sam mislio šta je to sad, kako može taj grad da bude bolji od Beograda ili od nekog, nemam pojma ni ja šta je meni bio Tel Aviv, ja sam voleo Tel Aviv. E, i onda kad sam došao, onda sam video šta je to i naravno moram da pomenem i atmosferu u ekipi koja je bila sjajna. Imali smo sjajnu slačionicu, što nije tako često kao što ljudi verovatno misle da se svi mi tako dobro družimo i jako je teško u stvari to kad imaš više nacionalnosti i ljudi sa raznih krajeva sveta, teško je to uklopiti i da imamo bar neko slično druženje kao što mi imamo na primjer u reprezentaciji i ta slačionica je uvek kao neki reper za to dobro druženje. Lepo što si izdvojio Atinu. Naravno, verovatno ne zbog sporta, Atina ti se dopao možda kao grad. Znamo da si neko ko voli život, ko voli da uživa u onome što život donosi. Naravno, tvoja putovanja i gradovi koje si promenio. Izdvajaš Atinu, jel mogu te pitam po čemu? Da li taj noćni život možda ili ljudi koje upoznaješ? Ne, ja uvek sve gradove i zemlje ocenjujem po ljudima i po njihovoj energiji koju meni daju i koju ja mogu da im uzvratim. Grci su najsličniji nama po tome, po toj energiji, po tome nečemu. Ajde ovako da kažem, tamo sam stekao prijatelje koje jedino u Srbiji možeš na taj način da stekneš prijatelje sa kim možeš da pričaš na istom nivou, bez obzira što je razlika i jezik i kao ta barijera, ali oni prosto njihov karakter, njihova strastvenost, njihova pa energija, rekao sam, odgovara našoj i prosto ljudi su ti koji čine tu Atinu za mene toliko dobro i naravno to je kod nas košarkaša, ali i svih sportista, verujem, kada igraš dobro, kada radiš dobro svoj posao i sve ostalo će ti biti dobro. Moram da izdvojim isto sezonu u Ukrajini, recimo. To je najgori grad koji može da zadesi jednog košarkaša, Mariupolj. Meni je tamo bilo možda posle Atine ili čak možda i pre Atine najbolja sezona. Ali opet sam imao dobru ekipu, imao sam svog sadašnjeg kuma Tadiju Dragićevića. Igrali smo jako dobro, stigli do finala, a grad je bio katastrofa, kad moram tako da kažem. Katastrofa za nekog ko bi došao i ko bi proveo par dana samo. Industrijski grad, zagađenje, prosto sve je nekako sivo bilo, a mi smo imali jako dobro druženje, jako dobro smo igrali i onda je sve bolje. Dakle, najbitnije, kao što si pomenuo, ljudi, druženje, okruženje koje je tu. Pomenuo si interesantno Grci, evo sad Ukrajina, sve su to pravoslavne zemlje, možda i filozofija ta je bliska našem narodu i ljudi, jednostavno, kažeš mentalitet, lepo si to zapazio. Pravoslavno hrišćanstvo jeste u jednom duhu i u Grčkoj, i u Srbiji, i u bilo kojoj pravoslavnoj zemlji, na kraju krajeva i Sveta Gora, svi monasi koji su tamo. Da li si imao priliku da posjetiš Svetu Goru? Imao sam, hvala Bogu. Ne, kada sam bio igrao u Atini, zbog obaveza sezone i svega ostalog, ali par godina nakon toga posjetio sam sa svojim kumom i njegovim bratom i jednim divnim čovekom i tom ekipom, bratijom da ih nazovem, jer sam ja sad deo bratije, da kažem, Vladanom iz Dobročinstva, turistička agencija Crkve, i onda smo otišli zajedno. Ovo je lepo što si rekao, odnosno primetio,
obe zemlje koje sam pomenuo, kao pominjem i Rusiju često, nisam igrao tamo, ali je volim i posećujem. I ima u tome nešto sigurno, taj duh pravoslavlja u svim zemljama se osjeća i ja sam siguran da se i Srbi i naš narod uvek osjeća prijatno u tim zemljama. Lepo, eto, u Kini si takođe igrao, možemo slobodno da kažemo, dosta, s obzirom na to koliko ti je karijera do sada trajala, veliki deo vremena bile su prvo zmajevi, čini mi se, sada su lavovi, umeđu vremenu, da pomenemo i NBA, neizostavno je Milwaukee, Bakse. Reci mi, evo, kad pričamo o mentalitetu, da li ti je atmosfera u Americi odgovarala, 2013. 14. čini mi se da si igrao za njih? 14. da. Kako je u NBA-u? Kako je uopšte? Da li je drugačiji svet? Jeste, drugačije. Mislim, Amerika je drugačija. Mentalitet ljudi je naravno drugačiji. Ja sam imao tu sreću u Milwaukee da sam imao Zaza Pačulija, Gruzin ili Gruzijac, kako se kaže. Mislim, se kaže Gruzijac, svi mi govorimo pogrešno, uvek nije ni važno. Gruzijac je gramatički. To, gramatički. Ersan Ilyasova, Turčin, bio je Janis takođe dobro. On je bio klinac, pa se nismo baš sa njim družili, ali nas trojica... Združili smo se lepo i čak smo govorili, sećam se, Zazan jedno neko, daj brate, moramo da prestanemo malo se družiti, jer smo iskoristili četiri jezika u jednoj rečenici. Lepo, napravili ste neki nov, kao Esperanto pre, naravno šalim se, ali lepo je to druženje, to možda jeste nešto najlepše u sportu, kada ti sumiraš svoje utiske. Malo da pričamo i o samom sportu, kada uporedimo NBA i recimo košarku koju igraš sada u Aziji, sa reprezentacijom Srbije takođe, posebna neka vrsta takmičarskog duha, gde se najbolje uklapaš u svim tim žanrovima, koja ti košarka, koja ti igra najviše prija? Ako može, teško je pitanje, može da, ja ovo kažem da su tri različite vrste košarke, kao da nije isti sport, jeste isti sport, ali drugi stilovi, NBA, evropska košarka, tu vreme reprezentaciju i kineska košarka. Kineska košarka je najrazličitija zbog pravila koje imaju stranaca, ne možemo da može da ima dva stranca, odnosno sada su to promenili da ne ulazim u to, mnogo je komplikovano i dosadno, uglavnom to jako menja samu igru. I ove godine sam bio jedini stranac, nismo potpisali drugu stranicu. Tako da suparnička ekipa može da se fokusira samo na tebe, ti igraš 40 minuta svaku utakmicu, svaka dva dana, možda zamisliš koliko to menja igru. A da odgovorim i na tvoje pitanje, iskreno najbolje sam se osjećao igrački u Kini zato što imao sam sreću tri godine u Zmajevima, u Jiangsu, da mi trener bude Memi Bećirović, koji je jako, jako dobro prepoznao onako iskusno i mi smo i veliki smo prijatelji. Prepoznao je šta ja mogu i šta sam trebao da radim celu karijeru. Ne kažem da su ostali treneri puno grešili, ali mislim da su se možda negde ogrešili o ne mene kao Minosava Raduljicu, nego mene kao igrača koji je mogao da im da mnogo više, da su mi dozvolili i da su razumeli šta treba da radim. To sam radio tri godine u Jiangsu, u ovu godinu takođe u Guangsha Lionsima. I tu se najbolje osjećam, ali imam i slobodu. Dali su mi treneri slobodu da radim to što treba da radim i naravno da ne zloupotrebljavam. Pored da sam često znam da ne može, recimo, Sale bio u reprezentaciji ili Igor Kokoško. Neće onda mi da ja driblam loptu ako ne vidi da ja to mogu. Ali Sale je to isto vrlo dobro razumeo, tako da je imao neke, da kažem, imali smo zajedno neke izlete da ja povučem loptu u kontru i onda kaže, ne znam, Luči ili bilo kome, pa kao stavim na blok ono polu kontru. To je nenormalno za tu vrstu košarke, a to sam ja mogao da radim i mogu da radim i dalje. Vrlo je važno naći tu žicu sa trenerom tima, pa da li je to sad neka liga ili je to reprezentacija, ti se odlično snalaziš u tim međusobnim komunikacijama, gledali smo ti na utakmicama, naravno impulsivan si, to je nešto što je opet mentalitet naš i pravi si predstavnik toga, ali si i uzor mnogim klincima, kao nekada, ne znam, Bodiroga ili da ne nabravimo Saša Đorđević, trenutno si ti neko ko je najaktuelniji kao kapitan reprezentacije. Jel možeš neki savet vezano za telesnu kulturu, za sport, da im uputiš ovom priliku, pošto te najmlađi i gledaju najviše u ovoj emisiji? Hvala ti puno na poređenju, ja mislim da sam daleko od takvih imena i eto sami uvek kad poredimo te neke rezultate samih reprezentacija sa onim od pre, vrlo je to pipavo i specifično,
ali mislim da kao igrač nisam ni blizu, a nema ni puno, nije mi ostalo skromna karijere, da... Skroman si, mogu da ti kažem, lepa osobina, ali evo, u ovom prilikom da im uputimo, šta je to važno da oni istraju ako imaju toliku želju, bez da li košarka, fudbal, bilo koji sport i uopšte da se bave ovaj... Pa neću koristiti fraze izlizane samo trud, rad, rev i ostale discipline, da, nego prosto da misle svojom glavom, ali da budu poslušni i istrajni, zato što kad si klinac ili kad si tinejdžer ili mlad čovek čak, šta god ti mislio da si najpametniji, to nije uvek tako. I moraš sam sebi da smiruješ, moraš da veruješ sebi, ali moraš da veruješ i drugim. Jako je teško to sad prepoznati i neće uvek biti tako, ali ako se malo posvetiš, kako da kažem, i sebe, veruješ sebi, onda će doći i poverenje u drugi ljudi, prepoznat će šta treba da radiš i da ne treba se zanositi puno, treba sanjati ono što kažu oni, moram da kažem na engleskom dream big, veliki snovi uvek daleko da gledaš, ali da budeš prisutan sa obe noge na zemlji i mislim da će istrajnošću sve će da dođe. Ovo je najbolji savjet do sada, jer si pored toga što treba da ima veliku energiju i želju, skrenuo pažnju da treba budi samokritičan i da radi na sebi. To je vrlo važno i ljudi često propuste to kada daju pauke. Za kraj, poslednje pitanje, da te ne zadržavam još mnogo obaveza i hvala ti na izdvojenom vremenu, malo van košarki. Veliki si ljubitelj, na to bi i išlo, motocikla. Da li možeš da izdvojiš neki koji ti je drag i odakle ljubav prema motociklima? Mislim da je ljubav prema motociklima došla od ujaka dede, kao i tate koji je do duše manje vozio i vozio je manje motore, uvijek dede su vozili te, uslovno rečeno, veće, kao što su neki pele iz 52. godine i deda je vozio NSU. Odatle uvijek sam odrastao sam u 100. Sam bio klinac, da budem iskren, ti motori su bili u delovima, ali meni je to izgleda dalo još veću želju da ja nekada to provozam. I onda sam to počeo lagano, ne odmah, zbog samog sporta, ali iz te velike želje, onda prosto nekada i moraš u momentima kada imaš slobodno i kada nisi pod ugovorom, jer zna se da je u ugovoru jasno stoji da ne smeš da povećavaš rizik od povrede. Ja vam kažem, jeste rizik, ali za mene je prihvatljiv u momentima kada nemam ugovor, jer je ta ljubav prema motociklima veća od svakog tog straha, a takođe motocikli te uče da budeš, kao da povežemo sa sportom, uče te da budeš odgovoran, da ga poštuješ kao što treba da poštuješ i sebe i svoju moć upravljanja istim motociklom. Tako da ne bi trebalo da se plaše ljudi, ovo kažem da bi svako trebao da proba, bar da proba za jedno pa da vidi da li to za njega, a uglavnom jeste. Naravno, mera je vrlo bitna u svemu, i u sportu, i u motociklizmu, i bilo koje oblasti života. Ti si danas došao i u Domu kulture i sportova u Obrenovcu, usrećio mnogo decu svojim autogravima, prisustvo s treningu playmakera košarkaškog kluba iz Obrenovca, tog prijatelja Ace, sa kojim ćemo kasnije i vi pričati. Veliko ti hvala što si izdvojio vreme i došao u emisiju Sportsko popodne. Ja ti želim zaista od srca i u Vukovo i u moje ime sve najbolje u daljoj karijeri i da ostaneš na putu na kom si promišljenom i uspešnom, a malo manje budi skromnom, pošto zaista treba da se porediš sa najvećima iz naših nekadašnjih reprezentacija. Hvala na pozivu i hvala na lepim željama. Ja vam želim dobar rad, nastavak u radu i još mnogo emisije da uradimo zajedno. Hvala Bože. Miroslav Raduljica bio je gost emisije Sportsko popodne. Mi ćemo sada napraviti malu pauzu, upravo da pogledamo kako je bilo sa njim i sa klincima u sportskoj hali Doma kulture u Obrenovcu. Razgovarat ćemo naravno i sa Acom iz košarkaškog kluba Playmaker. Slede vesti iz rukometa, iz futbola. Ostanite dalje uz emisiju Sportsko popodne. Sportsko popodne! Sportsko popodne!
Ponovo smo u studiju, videli ste prilog iz sportske hale javnog preduzeća Sportsko-kulturni centar Obrenovac. Zaista onako nešto lepo za decu, a svega toga ne bi bilo da nije bilo tebe. Aleksandar Gajić iz košarkaškog kluba Playmaker, moj naredni gost. Videli smo kako su reagovali na Raduljicu, tvog prijatelja, tvoja ideja. Kaži mi samo odakle ti ovako dobre ideje i kako nalaziš inspiraciju da svaki put bude neka nova zvezda da zainteresuju klinci iz Obrenovca. Pa imali smo dosta tih nekih gostiju iz sveta košarke, aktivnih igrača, bivših košarkaša koji su nam došli u Obrenovac, u posetu našem klubu i uopšte svim mladim košarkašima i košarkašicama koji žele jednog dana da postanu to što su Raduljica, Teodosić, Bobi Marjanović već postali. Ja sam imao tu priliku da prošle godine radim malo sa Raduljicom u pripremama za sledeću sezonu. Moj dobar prijatelj Tomislav Tomović, jedan od najboljih mladih trenera, je radio sa njim, pozvao i mene da se priključim treninzima, tako da sam imao priliku da ispratim njegove pripreme i ove godine kad je završio sezonu u Kini, pozvali smo ga da dođe. On je naravno, kao i svi veliki dobri ljudi, dobri košarkaši, ovaj prihvatio da dođe, da pozdravi decu, da se slika. Videli ste koliko je imao strpljenja za sve. Tako da je velika čast i nama kao klubu, meni kao njegovom prijatelju, a i deci sigurno to što je on bio kod nas u poseti. Divna osoba, zaista i mene je iznenadio Miroslav Raduljica, neko ko bi trebao možda bude i prepotentan i na visini i tako dalje, veoma prizemna ličnost koja, eto, realno shvata situaciju, svakom detetu izašao u susret, svakom je dao autogram, sa svakim se slikao i to sa prvim kao i sa posljednjim, zaista jedna lepa priča. Videli smo i reakciju u prilogu koju je snimio Vuk, kako je to izgledalo u sportskoj hali, ali evo, lepo si pomenuo, Raduljica nije jedini koji je bio u košarkaškom klubu Playmaker gost. Tu su Ira Kočević, Teodosić, evo ti mi pomozi, ko je sve kroz ovih nekoliko godina bio u Obrenovcu? Stvarno je dosta nekih bitnih sportskih radnika i košarkaša bili su nam u poseti, kao što si već rekao, Miloš Teodosić, Bobi Marjanović, Dule Savanović, Igora Kočević. Bila nam je selektorka naše reprezentacije Marina Maljković, potpredsednica Saveza Ana Joković, bio nam je Mića Berić, Dušan Kecman, Vesa Petrović, stvarno mnogo tih nekih košarkaša koji su ostavili dubok trag u srpskoj košarci i evropskoj košarci su nam bili kao gosti. Imali smo tu priliku da ugostimo tri NBA igrača, Bobi Atea i Miroslava Raduljicu. Oni se uvek odazovu pozivu i nikad im nije teško da dođu da izbodre decu, da im daju savete. Oni znaju da su idoli toj deci. Kad su oni bili klinci, gledali su Bodirogu, Saleta Đorđevića, Vladu Divica, koji su dolazili na njihove treninge i oni znaju šta to znači deci. Zaista lepa ideja i lepa zamisao da dođu i drugi klubovi. Interesantno je da ti lično imaš takvu saradnju da si pozvao ljude iz košarkaškog kluba Radničkog i ostali klubova koji rade na teritoriji opštine Obrenovac. Svi su se odazvali, došla su deca iz drugih klubova i to je priča koju ti ne praviš samo za svoj klub. To ljudi često kada naprave nešto tako jako čuvaju u svojim okvirima, ali zaista onako lepa osobina tvoja kao čoveka da svima pružiš to i da prijatelje koji, neko kaže konkurencija, ali ti, ja znam tebe, ne gledaš kao konkurenciju, gledaš kao prijatelje, ljude koji rade isti posao kao i ti, dovodiš u istu situaciju da i njihovi klinci podele ovako lep događaj, zaista za svaku pohvalu. Kaži mi rad kluba, da se malo fokusiramo na košarkaški klub Playmaker, kakvi su planovi za ovu godinu, 2021. Imate dosta selekcija, radite sa klincima, imali smo priliku i da vidimo Vuk i ja na treninzima, gde trenutno trenirate, da li mogu se da zovu deca koja bi možda želela da budu polaznici kluba Playmaker? Kod nas upis u školicu košarke i u sve ove aktivne naše selekcije takmičarske traju u toku cele godine. Mi smo se vratili u našu salu, u našu bazu, prvu obrenovačku školu. Treniramo ponedjeljkom, četvrtkom i petkom. Vikendom igramo utakmice, tako da svi su naravno dobrodošli. Deca uzrasta od 6 do 15 godina. Mi imamo decu i dečake i devojčice tog uzrasta. Dobro radimo. Moj mlađi brat Dejan Gajić, također profesionalni trener i bivši košarkaš, radi sa mlađim grupom, odnosno sa početnicima. Ja radim s ovim starijim dečacima i devojčicama i stvarno imamo super perspektivnu generaciju, pogotovo 2007. godište, koja je jako interesantna. Već smo uspostavili kontakt sa
košarkaškim klubom Partizan, napravit ćemo neki vid poslovno-tehničke saradnje, gde će ta naša najkvalitetnija deca jednog dana imati otvorena vrata Partizana i da sve ovo što ih mi naučimo sada, to mogu da nadograde i da se polako probijaju u svojim daljim karijerama. Aco, želim ti puno sreće u daljem radu i tebi i Dejanu. Vuk i ja ćemo doći jednom na trening pa da snimimo kako to izgleda uživo i kako radite sa decom. Hvala ti što si bio gost. Hvala ti na Miroslavu Raduljici koji je takođe, zahvaljujući tebi, bio gost u Sportskom popodnevu i kažemo, nadam se da će biti prilike da se ponovo vidimo sa nekim novim temama i sa nekim možda novim gostima. Hvala vam puno na pozivu, hvala vam što nas pratite od našeg prvog dana od osnivanja kluba i mi vam kao košarkaški klub Playmaker želimo puno sreće u daljem radu. Čuli ste Acu Gajića koji je bio naš večerašnji gost, drugi, čuli ste Miroslava Raduljicu u prvom delu emisije, a mi ćemo sada ono što sam najavljivao malo pre, a to je da pogledamo šta su radile rukometašice Radničkog iz Obrenovca, a i rukometaši Radničkog iz Obrenovca. Vidjet ćete i prilog veterana fudbalskog kluba Radnički iz Obrenovca koji su triumfovali sa 5 golova razlike protiv Sremčice. Čak smo pričali, verovali ili ne, sa Dekijem Milovanovićem, čuvenim i legendarnim crveno-belim igračem koji je rame uz rame sa Žigićem nekada postigao neke od najlepših golova. Vuk najviše voli onaj gol protiv Verone, tako? Ako nisam pogrešio, ima na YouTube-u i dan danas da se vidi. Pa čujte kakav je danas Deki, dao je tri gola, dakle isto je golgeterski raspoložen kao i pre. I još neke, naravno, priče, ostanite i dalje u Sportsko popodne. Ja vas sada pozdravljam, mi se vidimo ponovo kroz 7 dana, a vi pogledajte priloge koje smo za danas pripremili. Sportsko popodne! Završena je utakmica u Obrenovcu. Akademija Lečić je pobedila Radnički domaćina ove utakmice 25-32. Pored mene je kapiten gostujućeg tima Svetislav Dragomirović. Svetislave, čestitam na pobedi. Odlično ste odigrali večeras. Napravili ste i veliku razliku s obzirom da je Radnički i tekako dobra ekipa. Nije što su iz Obrenovca, to rezultati do sada govore. Kako si ti vidio ovaj susret i da kažemo neki komentar na halu na obrenovački tim? Pa ne, u Obrenovcu uvijek lepa atmosfera. Želeo bih prvo čestitam ekipi Obrenovca na požutovanju, lepoj igri, poštenoj igri, fair playu. Bila lepa utakmica, presudila naša želja, bili smo željni bodova i to je bilo to. Recimo, nema neke bitne razlike u kvalitetu, prosto smo mi bili željni bodova. Lepo ste zaista odigrali susret, perfektno, bukvalno nije bilo grešaka u vašem timu. Kakva su očekivanja za naredni susret? Ko će biti protivnik i šta pripremate u sledećem kolu? Za naredni susret nisam siguran pravo da kažem s kim igram, mislim da igramo za vikend sa PKB-om, međutim tu je nešto došlo do neke rotacije, pošto je bilo pomerenih neke kola, tako da moguće već u četvrtak igram sa Sinđelićem. Isto tako očekujem tvrdu igru kao i uvek, domaći teren ovaj put. Iskreno se nadamo pobedi na uzletu ove pobede i da ćemo uzeti još 2 boda. Želim vam sve najbolje u nastavku takmičenja. Hvala puno. To je to. Bogdan Đurić, jedan od mlađih igrača iz gostujućeg tima, fantastične odbrane u večerašnjem susretu. Kako si ti video obrenovački tim? Pa iskreno, ovaj put smo bili bolji. Šta da kažem, bili smo bolji, više smo se trudili, oni su mnogo ranije odustali. To je to, izgurali smo do kraja, izborili smo se, prva pobeda u ovom delu sezone, tako da smo presrećni, prezadovoljni, idemo dalje. Iskreno, da li si očekivao kada si krenuo u Obrenovac pobedu večeras? Jes. Znao sam da dolaze u punom sastavu, ali sam znao da je večeras sve završava loše utakmice, da će večeras sve na bolje da krene. Ti si mlad igrač, želim ti puno sreće u nastavku karijere i da odigraš ponovo ovako susrete kao što si večeras u Obrenovcu. Hvala puno.
Ponoviću rezultat 25-32, niko to večeras nije očekivao, vratno ni Zoran Jović, sem golmana gostujućeg tima koji je mlad i ambiciozan, ali Radnički je svakako ušao kao favorit. Šta se desilo večeras u susretu, pa je, možemo slobodno da kažemo, outsider lige dobio nekoga ko pretenduje da bude prvi? Jesmo bili favoriti u ovoj utakmici, znali su to i oni i mi, ali u goste nam je došla ekipa koja nema ni jednu pobedu u 2021. godini. I samim tim upozorio sam svoje igrače da ekipa koja nema ni jednu pobedu u svaku utakmicu ulazi da pogine da bi dobila tu jednu pobedu. Igrali su rasterećeno jer su u gostima, ne igraju na svom terenu. Naši igrači su mislili da igramo već dobijenu utakmicu i kao što to biva u sportu, outsider, to jest ekipa, ne mogu kažem da je outsider, ovde su dobri igrači, ali nemaju dobre rezultate. Tabela, ja sam namerno da se ogradim od tabela, je tako da ispada. Ovo je isto ekipa koja ima dobre igrače. Iskoristili su takav naš pristup igri, to su uradili fenomenalno, nadigrali nas i u prvom i u drugom poluvremenu. I to je to. Izgleda je to pravilo, lepo si zapazio da one ekipe koje ulaze u susret rasterećeno mnogo bolje odigraju i nekako nemaju šta da izgube, a mogu samo da dobiju. Večeras su oni to pokazali, vi nažalost ogroman pritisak ste imali, jer je ovo bilo već unapred obijena utakmica, a takve su najteže. Da, ali kažem, ljudi nisu osvojili nijedan bod, imaju preveliku želju i oni su to pokazali na terenu, dok mi smo shvatili da je to slabija ekipa od nas, tako smo ušli u utakmicu i dobili, što se kaže. I odmah da se okrenemo u sledećem kolu, ko će biti protivnik? Sledeće kolo, sada već nas hvata taj ritam, sreda, subota, zbog tih odloženih utakmica zbog korone. U nedelju igramo, gostujemo Partizanu, a u sredu nam opet ovde dolazi ekipa Loznice, koja je druga na tabeli, juri ulazak u viši rang, tako da u stvari naredne dve utakmice i Partizan u gostima i Loznica ovde su mnogo teži protivnici, ali valjda ćemo se i mi dozvati pametima. Ali neka bude kao što je bilo večeras, pa da dobiti jednu i drugu ekipu. Da, neka bude. Vidimo se u sredu, Zoki, šta ti kažeš. Hvala, prijatno. Sve najbolje. Trgovinska radnja elektromaterijala i rasvete Soko Elektro. Radnja se nalazi u ulici Cara Lazara 16A pored Lidla. U ponudi za vas iz bogatog asortimana LED rasvete izdvajamo LED sijalice po ceni od samo 99 dinara. Garantujemo najkvalitetniju robu uz što povoljnije cene. Mogućnost plaćanja karticama na rate kao i dostava na kućnu adresu. Radno vreme je od 8 do 19 časova, a subotom od 9 do 15. Za dodatne informacije pozovite 065-3198-637. Perović, upravo su veterani Sremčice završili utakmicu protiv veterana Radničkog iz Obrenovca. Gospodine Perović, vi ste igrali za mnoge klubove, za Grafičar, da ne nabrajamo, sad nemamo vremena, izuzetno jake Čukarički, jedan od jačih ekipa, ali da kažemo nešto o Radničkom iz Obrenovca kao veterani, vidim da igrate sa istim žarom i istom borbom kao nekada kada ste bili u mlađim danima. Pa, šta da vam kažem, fudbal, dečja ljubav, nema šta tu da se kaže. Nešto kad nešto zavoliš od malena, to je to. Radnički kao Radnički, kao klub sa tradicijom, uvek organizovan kako treba, dobri domaćini. Ne vidim zašto ne bi bilo borbe i žara do kraja. Evo, kažite mi, u čemu je razlika, recimo, iz tih mlađih dana i sada kada igrate kao veterani? Da li ima možda više druženja tog trećeg poluvremena nakon utakmice? Za veterane i bije taj glas trećeg poluvremena. Ono, trudimo se da odigramo maksimalno, da se istrošimo, onda da sednemo, popijemo koje piće, ako ima šta da se pojede i pojedemo.
šta da se radi. Živimo za taj fudbal i to što smo radili celog života. Gospodine Prviću, hvala vam na ovom kratkom razgovoru. Želim vam puno uspeha i u ovim veteranskim danima. Hvala i vama. Jedna poslastica sada za sve delije ljubitelje Crvene zvezde, gospodin Dejan Milovanović, živa legenda Crvene zvezde, Severa i neko ko je u vreme sa Žigićem, tu ste bili rame uz rame, pravio istoriju našeg kluba. Evo sada si kod nas u Radničkom iz Obrenovca kao veteran, nama je veliko zadovoljstvo. Danas tri pogotka od ukupno 5-1 pobjeda Radničkog. Kako si se uklopio u ekipu veterana iz Obrenovca i kako ti se čini atmosfera ovde? Pa šta da kažem, u svakom slučaju treba bi da se zahvalim ovim momcima ovde, jer sam ovde pristupio pre svega preko Rade Tavelovića, smo mi stvarno dobri prijatelji, drugari, tako da prihvatili su me fenomenalno momci, meni je zadovoljstvo i čast da igram s ovakvim momcima, tako da više sam pristupio prijateljski i ovako rezultat manje i više, ali opet kad se igra najviše volim da pobedim, tako da u svakom slučaju prihvatili smo me fenomenalno, ono što kaže, veoma sam zadovoljan, tako da pobjeda je i bitna mnogo, što kaže, ako može da uđemo i tu ligu što svi očekujemo, vidim da su momci, ono što kaže, požrtvovani, daju sve od sebe i da ono žele da pobjede, jedna dobra ekipa, tako da meni je čast i zadovoljstvo što sam s ovakvim momcima ovde i uvek se odazivam na ovake, što kaže, još kad su moji neki prijatelji tu i bivši, tako da zadovoljan sam. Sve prolazi, ali tvoje golgeterstvo ne prolazi. Tri komada danas od ukupno 5 Radničkog. Svaka čast, još jednom sve čestitke. Ja bih morao da te zamolim da jednom dođeš u Sportsko popodne kod nas u studio i da pričamo lepo o onim danima naše prošlosti, crveno-bele, ako si raspoložen. Pa sigurno da hoću, što kaže, vaš poziv ću prihvatiti sa velike zadovoljstvom, tako da izgleda je nešto ostalo, što kaže, danas ta gola, ono, prepoznatljiva po slobodu udarac, šut za distance, tako da ono ostalo je nešto, mada nisam igrao 10 godina, kako sam prestao igrao fudbal 10 godina, nisam igrao veliki fudbal, imam 10 godina, eto, ono, došao sam ovde na poziv Rade Veljovića, mi smo velike prijatelji, igrali smo zajedno i ono što kaže, ono, video sam i ove momke ostali ovde i ovi ljudi u klubu koji vode sve ovo, daju 200% sebe, tako da zadovoljstvo i čast igraju s ovakvim momcima, tako da nadam se da ćemo ono što oni to žele, nadam se da ćemo da uđemo u tu ligu više i opet, ali najvažnije je drugarstvo i prijateljstvo, a vaš poziv za vašu redakciju i za ovo uvek ću prihvatiti kad god mogu, tu sam i hvala vam puno. Deki, legendo, želim ti da nastaviš ovim putem, da daješ i dalje golove na sledećim susretima, da uđete u viši rang i naravno da dođeš kod nas u emisiju. Sve najbolje, želimo ti mi iz Sportskog popodneva. Hvala puno, hvala puno i vama, sve najbolje, hvala. Utakmica u Obrenovcu, rukometašice Radničkog su izgubile minimalnom razlikom 31-32 na terenu. Gostujući tim deo je veoma ubedljivo. Evo, pored nas je trener gostujućeg tima rukometnog kluba Kosmaj. Boško, da čujemo samo kako ste vi videli susret i neki komentar na obrenovački tim. Susret je bio pravi prvenstveni, takmičarski za bodove, ono što se kaže. Teška utakmica za igranje, to su mlade ekipe i jedna i druga. I shodno tome puno grešaka tehničkih u dodavanju, ali se videla želja i kod jedne i kod druge ekipe da se nadigrava i da se bori do samog kraja. Protivnička ekipa mlada isto kao i naša i želim svu sreću u nastavku prvenstva. Mi vama takođe hvala vam, svako dobro.
Čuli smo trenera gostujuće ekipe. Pored mene je trener domaćeg tima ženskog rukometnog kluba Radnički iz Obrenovca. Fantastična partija, minimalno na kraju 31-32 razlike. Mnogo faktora u ovoj utakmici uticalo na ovaj rezultat. Da kažem, kako ste vi videli utakmicu i neka reč o protivniku? Protivnik zaista kvalitetan i u drugom poluvremenu krenuo da igra verovatno onako kako zna, jer ovo je jedna od najboljih ekipa trenutno zasluženo na drugom mestu. Ali zaista sam ponosan na ovaj, moje devojke, su danas stvarno bile sjajne i dalje se krpimo što se tiče sastava. Tek od sad ovog ponedeljka postajemo relativno kompletni i zaista sam ponosan na njih. Bile su sjajne, borili smo se, imali smo nekoliko grešaka, imalo je i nekoliko nekih, hajde da kažemo, diskutabilnih odluka, da ne grešimo dušu, i to su ljudi, pa greše i oni, ovaj, kao i mi na terenu, i to je to, idemo dalje. Lepa utakmica za nas, ovi malobrojni navijači što su bili tu, imali su danas zaista priliku da vide jednu možda mnogo bolju utakmicu nego što je to u srpskom rukometu praksa. Ovo je stvarno bilo jako lepo. Jeste, i uživanje za sve nas koji smo za ovo da se pomerimo malo, već kreće košarka, okay. I kako to obično biva u sportskoj hali Doma kulture, stalno neka sportska dešavanja, hvala Bogu na tome. Evo da kažemo u narednom kolu, ko je protivnik i kakvi su planovi za sledeću utakmicu? Sada smo za vikend slobodni, jer je to neko četvrto kolo kada smo, pošto imamo neparan broj ekipa, kada smo mi slobodni, ali pošto smo sad nismo igrali vikend, nego sredu, tamo će nam ovo poslužiti i odigrat ćemo jednu trening utakmicu u nedelju, a onda sledeće nedelje nam ovdje dolazi za vikend Valjevo, jedna jako kvalitetna ekipa, možda po sastavu i najkvalitetnija ekipa, što nije do sad pokazala ovaj, rezultatski, ali mi ćemo tada biti kompletniji nego sad i na toj utakmici ćemo se boriti da uzmemo dva boda. Želim ti puno sreće, odlično vodiš ekipu. Malo je ta sreća nedostajala večeras, a nadamo se da će već u narednoj utakmici... Da nam se vrati sledeće sezone kad nam bude trebalo. Tako je, gore. Biti prisutna. Svako dobro i puno sreće u narednom kolu. Hvala, hvala puno.